MMA Akademija Pančevo je nastala 2013. godine kao filijala tadašnje MMA Akademije, najjačeg kluba u državi koji su vodili i osnovali Aleksandar Rođer Radosavljević i Dragan Gagi Tešanović, verovatno naši najbolji MMA borci te prve generacije. Igrom slučaja sam se ja našao ovde, pošto jedno vreme Rođa nije mogao da drži treninge, pa je Gagi zamolio mene da upadnem kao zamena, onda to umjesto mjesec dana da bude, to je na kraju ispalo godinu dana, da bi Gagi na kraju rekao da ni on ne može da stigne i onda su ostavili meni, ja sam to dobio u nasljeđe, ovaj klub od 2014. godine, ga ja vodim evo do dana današnjeg, to je 9 godina. U Oktagonu smo mjesec dana, od 1. januara od nove godine, iskreno nismo još uvijek trenirali u ovako dobrim uslovima. Imali smo solidne sale pre toga, ali svako je nekako nešto falilo. U ovoj sali konačno imamo sve što nam treba, imamo dobre termine, imamo, lako se dogovaramo, imamo punu podršku ljudi koji vode Oktagon, tako da smo dobili jedan jak vetar u leđa, da radimo puno i da donesemo ono najbolje, odnosno najbolje rezultate. I verujem da ćemo u ovoj sali, da nam tek predstoje dobri rezultati. U klub dolaze razni profili ljudi. Dolaze ljudi sa ulice, momci sa margine, dolaze momci koji se imam tu čast da držim treninge visokoškolovanim ljudima, imam tipa studenta teologije, imam koji studira već jedno 10 godina, ali nema veze, šta je, završit će jednog dana, imam studente medicine, imam studente prava, znači to su momci, imam visokoškolovane ljude, to su momci jako inteligentni, a opet kažem, dolaze i ljudi sa margine, ali se takvi se verovatno, i ne verovatno, nego 100% ne zadržavaju dugo, nego ostaju momci koji su došli ovde bez ega, bez kompleksa, ostavili ego ispred sale, ušli u salu, naravno, koliko god da si ti da ti pomisliš da si jak, uvek će doći neki momak koji onako smeša na oko, koji zna više od tebe, pa ćeš ti shvatiti da to nije baš tako kao što si ti zamišljao. I to je suština ovog sporta, da ostaju momci bez kompleksa, ispravni momci. I to je ono što mene čini srećnim, radiš ceo dan, vamo tamo, i onda na kraju dođeš u salu gde su svi došli bez ikakvog interesa i svi su ispravni, i onda jednostavno nije ti teško da dođeš i bude ti drago kad si okružen takvim ljudima. Treći minut radimo ceo boks, četvrti radimo ceo stand up i peti ubacujemo roll i double leg. Može, 1, 2, 3, ajde, krenulo vreme. Poprilično smo solidni, mogu reći. Imamo prvaka države 2017. godine u A klasi. Ja sam sam bio prvak države, takmičeći se za tadašnju MMA akademiju dvostruki 2014-2015. godine. Imamo puno medalja sa ovih turnira kao što je Fight Games, kao što su prvenstva države, prvenstva Balkana. Imamo dosta drugih mesta na prvenstvima države, na prvenstvima Balkana. Uglavnom nismo uspeli da se okitimo zlatom sa tadašnjih prvenstva Balkana, ali eto, planiramo da ove godine napadnemo MMA ligu, pa se nadamo najboljim rezultatima. Za MMA treniram već jednu, sad će mi biti 8. godina, zavolao sam borenje. Baš planski sam ušao u to, kao mali sam gledao to, zavoleo, jednostavno tako sam ušao u to i bio disciplinovan. Dolazio na treninge redovno i evo tako do dana današnjeg. Do sada sam osvajao, bio sam treći na balkanskom prvenstvu, bio sam treći na državnom prvenstvu u svojoj kategoriji do 66 kila. Osvojio sam grappling takmičenje, posljednje što je bilo u krajem 2022. godine. Pre dve nedelje je tačno bilo godinu dana kako se bavim. Što se tiče mečeva, imamo jedan određen meč i to je bila pobeda Trofi Beograda. Ubedljiva pobeda totalnom dominacijom protivnika. Imamo osvojen grappling kup u Kuli i osvojeno drugo mesto u Staroj Pazovi. Što se tiče, to su jedina dva turnira na koje sam izašao. Na oba turnira sam osvojio medalje, jednu zlatnu i jednu srebrnu. Dugo sam igrao fudbal i onda sam prestao, a samim tim MMA me je od uvek privlačio.
i onda sam počeo da se bavim kickboksom i brazilskom jiu-jitsom kako bi napravio neku bazu. I kada sam usvojio te osnove, onda sam rešio da pređem na MMA i evo već godinu dana sam u tome i jako sam zadovoljan. I što se tiče napretka, atmosfere u klubu i svega, sve super. Na moj znak sprawl, na moj znak double leg, isto sve radi. Zašto baš MMA? Tu najviše vidim sebe, najviše mi to odgovara, smatram da sam kompletan borac, ne vidim sebe u drugim sportovima, a ne u drugim borilačkim veštinama, pogotovo recimo što se boksa tiče, ne odgovara mi boks jer se samo udara, ovde ima tranzicija, ima rvanja, više volim to jer smatram da sam kompletan borac i onda jednostavno takav sam i to mi više odgovara. Od profesionalaca nemam nikog, tako je. Moj brat Milan Radaković je isto završio svoju karijeru zbog poslovnih nekih obaveza i privatnih razloga, a što se tiče mojih momaka, svi su amateri, još uvijek nemamo profesionalnog borca. Imamo borce u A klasi, imamo borce u B klasi, ove godine se nadamo, eto, mogu reći da smo ove godine napravili saradnju i otvorili BJJ sekciju konačno u Pančevu pod okriljem Kimura BJJ Srbije, jednog najjačeg tima na Balkanu koji vodi Gile Huni, ovaj dobro poznati u jiu-jitsu svetu. Tako da smo u suštini zapušili tu rupu koja nam je ono godina bila rak rana. Ja sam tipa, kad sam ja počinjao karijeru 2010. ja sam morao da idem za Beograd, bio sam klinac, ono menjaš tri prevoza, bus, vamo, tamo, voz, da bi išao na džužitu, da me neko ne bi završio. Sada to sve imamo u Pančevu i iskreno puno radimo i nadam se da će taj rad konačno doneti rezultat koji zaslužujemo, a to je da ove godine imamo cilj, za ovu godinu imamo cilj da izbacimo jednog prvaka MMA lige, bar jednog. Eto, to je neki moj cilj i ja ću težiti da to ispunim, a opet ne zavisi sve od mene, od momaka, a i oni su isto kao ja ambiciozni, tako da bi to trebalo da bude kako treba. Puno sportova sam promenio kao i svako dete, ono, treniraš odbojku, treniraš fudbal, treniraš plivanje, ali su me nekako pojedinačni sportovi borenja uvek privlačili. Prvo je to bio karate, ono, sa 6 godina nema klinca koji nije trenirao karate, kako to već ide, pa je onda bio judo. Onda je bio kickboks i eto, igrom slučaja 2010. dobijam poziv iz tadašnjeg CDS-a, opet su tu bili Gagi i Rođa, koji su me pozvali da dođem tamo da probam, malo treniram s njima. Otišao sam tamo, bukvalno su me, prebili su me svi na sparingu i od tada sam zaljubljenik u ovaj sport i eto, od dana tadašnjeg sam u sali. Trenik počne zdravo, ajmo kreni srčanje, pičko povedi, pičko. Moja karijera je bila, ajde mogu reći solidna, mogla je da bude i bolja, ali sam ja, kao što sam rekao, 2014. godine balansirao između takmičarskog dela posla i moje karijere. I onda sve vreme sam mislio da to može da ide tako, ali definitivno 2020. sam shvatio da ne možeš da budeš, da daš 100% fokus i na jednoj i na drugoj strani, tako da sam od 2020. godine tada sam odradio poslednji meč u Poljskoj u Fenu, avgusta 2020. i tada sam nekako prelomio da se posvetim ovim momcima. Ima mladih momaka, ima kvalitetnih momaka sa punom potencijala, tako da mislim da je to bio pravi potez. Moja najdraža pobjeda kao trenera je bila ta kada smo 2017. ja i moj brat Milan Radaković bili u Brnu u Češkoj i borili smo se protiv kolege iz kluba od Jirija Prohacke. To je bio momak koji je tad imao tipa skor, aj lupiću sad, 14-7, dok je moj dugački, kako ga ja zovem, imao 0-0 profi. I onda smo otišli tamo, cijela hala je bukvalno bila protiv nas, da bi na kraju dugački pobedio prekidom u drugoj rundi, gde je utišao cijelu halu i onda smo razmišljali kako ćemo da izađemo živi iz hale, ali svi su bili korektni. Prohacka je prišao kao svaka čast, momci, svaka čast, rekao hvala, pak i vidimo se nikad. Dobre globove, uži nov, šta kome treba, znaneš mesta po sali. 2018. me jedan menadžer zove i kaže, jel bi tvoj brat radio meč kao u Štokholmu, ovamo tamo, pa rekao, s kim, kao ko je protivnik, kao pa neki Čimajev, kao, pa rekao, ajde molim te da vidim samo ko je, ovamo tamo, i ja zovem brata Milana,
rekao, hoćeš da se boriš u Štokholmu, tad i tad, ta cifra u pitanju, kažu, može, zakazuj odmah. I uglavnom ja malo normalno vidim na YouTube-u ko je Čimajev, kad sam video šta radi Čimajev, rekao, baki, ne idemo mi nigde. I onda na kraju Čimajev potpisuje za UFC i dobije prvi meč sa 200 bačenih udaraca i sa jednim primljenim. I ja kažem, e, moj baki, spasao sam te. Tako da treba da mi bude večno zahvalan. Meni je MMA dao sve. Dao mi je poznanstvo, dao mi je posao, dao mi je puno toga. Tako da najmanje što ja mislim da mogu da mu vratim jeste da se bavim ovim momcima, kojima planiram da se bavim dok budem mogao da hodim na 70 godina, pa posle ćemo da vidimo, da. Kad prestanu da me shvataju ozbiljno, onda ću da batalim, znači kažem, aj vidimo se. Pa motiv kao trenera mi je da imam, mislim sad kažem, imam UFC šampiona, kao se to većina ljudi kaže. Otkud znam, motiv mi je prvo da probijemo granice, da počnemo da radimo mečeve u inostranstvu i da ih dobijamo, što je najbitnije. Sad, da li će to biti UFC, da li će biti KSV, da li će biti Bellator, da li će biti, ne znam, Octagon ili neka druga organizacija, nema veze, stepenik po stepenik, gradimo se polako, moji momci su i mladi uglavnom, tako da imamo velike planove, ali je za sve potrebno veliki rad i veliko vreme. Sebe u budućnosti vidim, naravno, ako Bog da, u nekoj većoj organizaciji, odnosno velikoj, na nekom svetskom nivou, ništa ovde na državnom nivou, na nekom svetskom nivou, neka ozbiljna organizacija, neki Bellator, UFC. Što se tiče planova, toga još nema, naravno ljudi koji me podržavaju, želeo bih pre svega da im se zahvalim, jer bez njih ovo sve ne bi moglo da funkcioniše, jer mi oni zaista dosta pomažu i oko posla i oko svega. Tako da želim njima da se zahvalim i svima koji žele da se bave ovim sportom, želim da poručim da se definitivno usude da se oprobaju, jer je ovo zaista jedan jako lep sport koji ohrabruje i duh i generalno čoveka ohrabri kao ličnost i pomaže mu da se izgradi kao osoba, tako da bi svakom preporučio da dođe u salu i da se oproba. Nije ništa strašno, tako da svako može da dođe i da se oproba. Sigurno će se svako pronaći u nekom segmentu sporta. MMA me izgradio kao ličnost u nekom pravcu, kao ličnost i karakterno, da budem istrajan i da budem disciplinovan, najviše. Tako da sam dosta čvrstno što se tiče toga i odrastao sam u MMA. Tako da planiram da nastavim time da se bavim i to je to. Jedini recept za uspeh je definitivno samo rad. Znači rad, naravno moraš da imaš i dobre ljude koji te vode, koji razmišljaju. Umesto tebi ja to, na primjer, nisam imao kada su moji početi bili, nego ono, sam si sve, idem vamo na boks, idem vamo na džužicu, idem vamo na ovo, sve nešto dopunjavaš, a u suštini nisi nigde, ili tako? Sada je sport puno uznapredovao i ostali klubovi rade jako kvalitetno, imaju ljude koji vode klubove, kojim ugovaraju mečeve, koji grade polako kao borce. Na borcima je samo da budu uporni i da rade. Ako budu radili, rezultat će doći. Nismo svi napravljeni da budemo vrhunski, ili tako? Ali koliko god budeš dao sebe, toliko će se vratiti. To je definitivno jedini recept za uspeh.